sobno bilje, još uvek može da bude napolju u nekim terasama koje su pokrivene. Oktobar je mesec kada se biljke polako pripremaju za period mirovanja. Ipak miholjsko leto prija cveću i širok je spektar biljaka koje mogu da se sade u ovom periodu godine. Isidora Panin iz Despotova pokazala nam je šta može da se sadi u oktobru, a šta se presađuje. Isidora, danas smo sadili i narcis. Evo, ispričaj nam kako se on sadi i gde. Narcis je lukovičasta biljka i najbolje da se sada u jesen sadi, jer miruje do marta, februara, marta, kada se stvore uslovi i kada počinje da cveta direktno u zemlju. Znači, nismo stavljali u saksiju, nego direktno u zemlju, odnosno u žardinjeru. Kakva zemlja treba da bude? Rastresita, normalna, ništa spektakularno. Znači, bukvalno ona može, kao što ide u baštice naše domaće, kućevne, znači ništa posebno. Vidjeli smo kako izgledaju lukovice narcisa, koliko lukovica se sadi na jedno mesto? One se šire, one se tokom godine, znači, se umnožavaju, tako da je dovoljno jedna lukovica na nekih 10-15 centimetara kvadratnih, ona će da se umnoži. Znači, mogu da se nakon cvetanja, nakon kada završi svoju vegetaciju u predleto, mogu da se vade lukovice i da se stavljaju u jesen da bi se upravo lukovice razmnožile, da bi se napravila na veću površinu pokrile, a nema potrebe. Ja konkretno ne vadim lukovice. Jednostavno, kada dođe jesen, prošle godine sam tako stavila krokuse i lale, nisam ih dirala, kao i zumbule koji su već krenuli sada u jesen, iako im vreme nije. Nadam se da će i na proleće da krenu. Či ja lukovice ne diram, žene to rade jer im traže novo mesto ili ih, kažem, umnožavaju, dele. Ja sam tako i dobila ove. Tako što su drugarice došle i su se umnožile i ona je jednostavno menjala mesto i ja sam im sad pronašla jedno novo. E sad, kada je u pitanju voda, dakle, dolazi nam period godine kada ima više kiša, da li treba da zalijemo konkretno narciska, da ga posadimo ili ne? Nema potrebe. Nema potrebe. Sada već ova vlaga koja se skupila u septembru je sasvim dovoljna. Ukoliko, kao prošle godine, kada vidimo da u januaru i februaru je bilo manje snega, videlo se na cvetovima dan i noć gde jednostavno biljka klone, potrebno je dodati vodu, ali zaista sada, znači, ništa, nema potrebe da se dodaje, sasvim je dovoljno vlage. Pored sadnje narcisa, presadila se danas i palme koje su i semena posađene na proleće. Kako se one presađuju? Posadili smo ih s proleća. One se presađuju kada dobiju drugi list. Znači, kada biljka ima, kada se već dovoljno razvila, da je i dovoljno jaka, ima dobar korenov sistem, može da se presadi. Znači, to može da bude i nakon pola godine, nakon godinu dana, zavisi od toga kakvim uslovima se biljka čuvala. Sada smo je presadili u saksiju, bila jeste u saksiju, jednu smo stavili na jednu manju saksiju i uskoro ide na zimovanje, pre mrazeva ide na zimovanje u kuću na sobnu temperaturu 20°C. Neki stepen je super, tako da ponovno proleće može da napolje i nećemo je dirati iz ove sada saksije bar 2 godine ili kada vidimo da je to neophodno. Opet kažem, uslovi su ti koji malo određuju na neki način kada se biljka dira i kada se presađuje. Koliko zemlje ide kada se presađuje i malo se i zaliva vodom, je li tako? Tako je. Stavili smo ju kombinovanu zemlju, znači humus i zemlja sa kamenom na dnu saksije, minimalno zalivanje. Ništa pretjerano. Već je ona bila lepo zalivena da bismo pripremili za presađivanje. Bila je u humusu, rastresitom lepoj zemlji i to je to. Ništa. Treba joj da ima više vazduha zemlja. E sad, spomenula si da palme unosimo u kuću. Šta je još na redu da se sad već polako unosi u zatvoreni prostor? Da, sada je ovaj oktobar jako lep, tako da ništa se još ne unosi, ali su pripreme u toku, jer jednostavno većina biljaka koje su sobne biljke ili one koje zimuju, koje prezimljavaju u toploj ili hladnoj prostoriji, ali bez temperature ispod nule, one se sad pripremaju za ulazak. To su konkretno kaktusi, muškatle, ko voli da ih sačuva, da ima do godine, ko ima prostora za to. Sobno bilje, još uvek može da bude napolju u nekim
terasama koje su pokrivene, koje znači direktno da nemaju trenutno dodira sa hladnim. Kaktuse pre unošenja ne zalivamo ih sada neko vreme. Tako ćemo i sa muškatlima da uradimo. Znači dobili su kiše, bila je dovoljna količina i više ih ne zalivamo. Trudimo se da ostanu sada na prostoru znači, nadkrivenom, da još uvek onako svoju vegetaciju završe, da se smire i onda unosim ih pre prvog mraza. Nadam se da će biti i novembar lep, da neće morati još da ulaze unutra. Konkretno, jedan kaktus nam je jutros procvetao, koji se sprema za zimovanje, ali evo, podario nam jedan lep cvet. Muškatli su jako lepi, sad više uživaju sada kada je ovako temperature neke 15 stepeni, nego kada je bilo ono jako toplo. Nisu mogli lepo da cvetaju, da se razvijaju, sad im je mnogo lepše. Dracene, vodene palme, čak i kane koje isto čekamo, one sad više ne cvetaju. Jednostavno njihovi listovi će malo da zasuše i one se vade iz zemlje, njihov koren, odnosno gomolj lukovica se vadi, čuva se u hladnoj prostoriji bez svetla. Najbolje, to mi je drugarica otkrila, dobar trik, u kutiju od cipela sipa se pelet i stave se lukovice da nemaju onako ni zemlja, a da nisu ni golišave. I tamo negde sa proleća se stavljaju direktno u zemlju kada počinju da se bude. Isidora nam je dala i važne savete kada je u pitanju priprema biljaka za period mirovanja tokom zime. Cveće je, prema njenim rečima, neophodno uneti u što hladniju prostoriju bez mnogo svetlosti i uz minimalno zalivanje.